Hteli smo da to pokušamo da napravimo posle 2018. godine jedan turnir koji je, to će biti za nas jedan početak, možda svake sledeće godine bolje i bolje, eto, potencijalni 12 ekipa koji će, eto, nadam se da su nam obećali da će da dođu, pošto su, eto, bili smo na turniru u Odžacima, u Kuli, u Somboru, pa smo pokušali, eto, da ih pozovemo da dođu, oni su nam obećali da će doći. Biće tri pravila, znači, tu će biti sudije profesionalne koje će da dođu. Eto, pokušat ćemo da sredimo malo, eto, teren oko tog sportskog centra, to jest koševe, i da se ofarba teren i da na neki način da to krene jednim lepim putem da se igra, da... Kotizacija za to mi je 3000 dinara skromna, da bismo imali što više učesnika, takmičari, tačnije ekipe, mogu da se prijave na broj 064-253-9616. Plan nam je da imamo i završnu večer za sve učesnike turnira, kao i sve sponzore koji su nam pomogli. To je ono što nam je, da kažemo, najvažnije, da ovaj turnir ne bude samo takmičarskog karaktera, nego da bude društveno, ja kažem, istog zabavnog karaktera, da se osjećaju prijatno i da bude što više ekipa. I kao što je Vladimir rekao, da malo uredimo taj košarkaški teren, da promenimo nešto, unesemo neke nove stvari koje će privući decu da budu što više na tom terenu, i nadam da će ovaj turnir to ispuniti. Prijava je do 28.7. To je poslednji dan. Kao što sam rekao, sad imamo 12 ekipa, nadam se da će svi da dođu, da će nas ispoštovati. A ekipe koje još žele da se prijave, ovim putem pozivamo, kao i sve zainteresovane koje žele da pomognu turniru u bilo kakvom vidu, da li novčanom, da li materijalnom, da li nekim sredstvima koji mogu da pomogu da turnir bude što bolje, neka se slobodno jave, a mi ćemo se potruditi da organizacija bude nešto bolje nivou. Pa ako bude bio manji broj ekipa, igraće se na jednom košu, ako bude bio veći broj ekipa, igraće se na dva koša. Zato nam je cilj da probamo da malo obnovimo košarkaške table i teren, a satnica, pa nadam se da će početi tamo od 3, da ćemo završiti do 8, najkasnije 9, i posle planiramo ta završna večera za sve učesnike. Igra se po 3x3 pravilima, što je najvažnije, bit će sudije, bit će sve, merit će se vreme napada i bit će pravila 3x3, kao što sam rekao. Pošto je prvi turnir, pošto, kažem, i mi trudimo se da obezbedimo sponzore, bit će skromne naklade. Prvo mesto za sada je plan da bude skromnih 15.000 dinara, drugo mesto 10, a treće mesto 5. I planiramo da šutiranjem trojkama sva sredstva koja se prikupe se doniraju u humanitarne svrhe, to još nismo odlučili gde, ali vidjet ćemo ono koje je najpotrebnije da se novac donira.